Joj, evo ga. Joj, joj. Momenat. Meni ovako, gde vi radite, šta radite, kolika vam je plata, to mene zanima. Pa ja imam dve firme, Reinigung, da, i Handels, trgovačku, da. Imam 25 ili 26 radnice, imam nekih 300 objekata. Super, super. Par tezgi, par auta, ne znam, nije baš. Super, super, baš mi je drago. Pijem kafu sa gradonačelnikom, hej, to družim se sa najboljim glumicama, najboljim režiserkama. Svaka vam čast. Skromno rečeno, to sam ja. Super, baš mi je drago. Moram priznati da... Tačno kao što je rekla moja drugarica, da ste vi izvanredna žena, da pravilno prosuđujete ljude, tako da mi je drago što sam vas upoznao. No, meni je pogotovo drago, meni je pogotovo. Znate, gospođo Jagoda, ja sam mislio da... Ne, gospodine, pa vi ste nešto, gospodine, oko Štapleru... Hakler. Hakler, Branko. Jo, Branko, Hakler, da, pa izvinite, ja to sve zaboravim, nešto mi ta reč baš teško pada. Ne, pa nisam ja Jagoda, pa Jagoda je moja čerka, pa ja sam njena mama, gospodine. A vi ste mama od Jagode. Ja sam mama, pa ja moram da vidim za koga će moja čerka da se udaje. A tako? A tako, nego kako ste vi mislili to? O, pa ako ste vi njena majka, onda ke i čerka isto tako lepa. A jeste, ona je isto lepa, da. To ćete vi da vidite kad je upoznate. Jeste lepa, dobra, vredna domaćica, nema šta, nego moram ja da vidim gde ću ja nju da udam tu, da bude ona obezbeđena za ceo život. Biće mi zadovoljstvo da se upozna. Ja sam mislio da ste vi, Jagoda. Nisam, upoznaćete vi moju čerku. Prelepa i dobra žena, domaćica. Ako vam to treba sad, ja ne znam kakve vi žene sad volite, ali ja bi baš želela da ste vi moj zet. Aha, pa bit će mi zadovoljstvo. Tako lepo tašta. Ogromno zadovoljstvo. Lepo. Pa eto, bit će ime i zadovoljstvo kad se vi upoznate. A ona sad nije tu? Pa nije tu, ali ima vremena. Aha, to sledeće nedelje i... Da, javit ću ja vama.
Ili će vam javiti Dragana, ali ne, ja ću vas, gospodine Hakleru, da ja ću vas da kontaktiram lično, ja ću vama da kažem kad vi možete da dođete da upoznate moju čarku. Aha, okej, okej. Okay. E, tako. Paš, odgovara. Da. Pa, tražila si. Tražila si, sad uživaj. Ma čuti, pusti mu. Vidiš da me ovaj doktor unakazio. Gde je ova Dragana se nađe sa taj njen termin koji nije ona mogla da ide, sad bi ona dobila ovo oko modro tako, a ne ja. Pa tražila si, 100 puta ti kažem nemoj sa Draganom, nemoj sa Draganom i eto došla ti je glave Dragana. Jebala te Dragana. Pa dobro, nije ona meni sve loše rekla, osim ovoga sada što sam ja sad najebala zbog nje. To je tek početak, to je tek početak sa Draganom. Vidjet ćeš ti, ostaćemo mi bez krova nad glavom zbog tvoje prijateljice Dragane. Ma nemoj ti meni tako! Da, nemoj ti meni tako, ne slušaš nikog kad ja. Niko nešto kaže. Eto, vidiš, ona sada će meni da nađe zeta ovde, koji će nam donosi para u kuću, koji će bude boga. Vidjet ćemo to šta će tek. Vidjet ćemo to tek šta će biti. Pa dobro, vidjet ćemo, ajde. Ti pa sve tako zeta? Misliš tako negativno svaki put. Pa vidi kako ti oko, ženo. Pa šta da radim sada, sad je gotovo, šta da radim, eto. Šta da radim, unakazilo me i gotovo. Da. A kakvog zeta, za koga zeta? Pa onog Hohštaplera, onoga Haklera, kako se zove. Znaš što mi pričala Dragana, pa za našu jagodu. Za jagodu? Za jagodu, pa da. Da. Znaš li šta ima novo? Opet da ima nešto novo. Pa ima, kako da nema. Pa ovaj je Odila usisivač i ostavio Milenu. Raskinuli su danas. Jel? Da, raskinuli su, nema ništa od toga. Sad si izgleda odlučio za jagodu. Nema ništa od toga. Zaboravi ti odmah. Kakav Gile, kakav usisivač? Ona je smotan i što nema prebijene pare u džepu, nego će se uvali on tu u kuću i on još. Našla sam ja. Šta si tu našla? Tog preko moje Dragane. Pa tog Hohštaplera. Našla sam ja zeta. E, dobro kažeš, mama, Hohštaplera. Ja, našla sam ja zeta. Znaš li, on ima dve firme, čovek. Ima dobru platu. Ima te ugradan čovek. Pa znaš li šta je to? Ne znam šta je. On ako nas ne izvadi iz krize, neće nikom. Vidjet ćeš ti, taj će oterati nas u još veću krizu. Ne, ne, ne. Da. Doći će on. Ko sad zvoni? Joj, pa to je moja Dragana. Opet Dragana. Joj, doći će, ajde, beži. Evo, dolazi baksu, beži, daj ti. Idem u moju sobu da se slotim. Ajde, idem ja da vidim. Da ne čujem, da ću da vidim. Ajde, Dragana, uđi. Ajde, uđi da ti pokažem ja kako ja izgledam. Što, kako izgledaš? Jel vidiš ti šta je meni taj tvoj doktor radio? Unakazio me, ženo, unakazio me. A nije to ništa. To nije ništa. Ma to sutra prođe. Prođe šta to? Je, ovoj moje jednoj komšinici isto radio. Ovako je ako bilo ko krofnat 10 dana. Ma to je ništa. Ma nemoj ti meni ko krofnat. Ma malo kreme, malo antibiotik. Ništa to. To sutra vidjet ćeš. To bio neki početnik tamo, zato si ti meni poklonila to izgleda tamo da idem ja kod njega za malo oko da mi iskopa ženo. Kaže on, ma nemoj da mrđaš, nemoj da trepiš, kaže, mogu oko da ti izbijem, kaže. Nemoj znači te da kršijem ovde. Ja se uplašim, nisam smjela da pitam, ništa da kažem, ništa. Emo vamo nisam platila, ništa mislim. Pa ajde čuti, pusti ga, nek radi. A ono vidi kako sam ispala sada. Ma to je super. Ma. Vrati. To je super. A ja ću tebi da vratim taj poklon, pa idi ti da vidiš kako je to. Da i tebe vidim tako. Pa dobro, sad ću ti, za lepotu se mora trpeti, nego da te pitam, je li bio Branko? Ba, bio je Branko. I? Ma, super čovek, znaš kako, kulturan, vidi se to. Ima para, priča, ima firme, ima... Ako Bog da, bit će to sve u redu. A da će Bog za jagodu? Samo najbolje. Da, da. Ja? Samo najbolje za jagodu. Pa dobro, ti si pričala, ali ajde, sad će da još vidimo dok se oni upoznaju, znaš, to je to, nego... Ja se nadam da će da tu nešto uspe, a ako uspe, ja očekujem da ti meni malo nešto... Malo... Šta je tebi sada? Pa nešto, malo nešto, neku čast, nešto... Neko da, pa ja mislim da ću ja tebi da kupim taj gučenj da ti ideš tamo kod ovog doktora, da ti to ipak zatežeš i isto tako da izgledaš kao ja. Pa dobro, ja sam mislila neku večeru, ali sad već ako baš hoćeš da se zapiješ. Dobro, za večeru nije problem, večeru će mi da spremimo svako večer. Ja sam skromna, večera mi treba, neću ma da se zapiješ. Ma dobro, to nije problem, to kad god hoćeš. To će da prođe, nemoj da se nerviš. Ba da, dobro. Sutra ajde. I... Pa dobro, ajde, valjda će da izgleda malo mađe onda kad to sve prođe. Hvala. Da.
Pa lepo, baš, ja sam ti zahvalna za tog hakera, stvarno, ja sam presrećna zbog toga što si ga upoznala i što si mi rekla za njega i eto, ako Bog da... Eto, da, nadam se da će biti srećni, eto, ja sam, što sam mogla učinila, da. Nadam se, sad sve je na njima mladima, jel? Jeste, na mladima, sve to ostaje na se, ja, tako je. A čaj, ona je, jel piješ? A, ona je zamršavljenje, ma pijem žena, pa što da se ne vidi ništa ovo? Pa ne vidi se. Pa iskrena da budem. A joj, a šta kako... jedeš uz taj čaj, ženo moja? A jedem, pa šta pojedem neko 4-5 palačinke, ko pojedem uz taj čaj i to je to, brate, ništa više. A banane? Ma ne jedem banane, samo jedem jabuke i... Banane ne smeš, što sam ma, ti rekla. Ma dobro, ne, ne jedem banane, bre, samo jabuke i 4-5 palačinke ako pojedem uz taj čaj, jer ne mogu tako da pijem čaj na prazan želudac. 4-5 palačinke, samo to. Pa šta je to za mene, mislim, ja sam... Pa zato ti čaj baš i pomaže. Baš vidiš. Ma nisi mi ti rekla koji čaj je dobar, vidiš ti kako si mršava, a ja ništa. Ko zna koji si ti meni čaj preporučila da ja sam ne mršava? Isto one koji sam ja pila, ali ja nisam jela 5 palačinki. Nego nisam jela ni jednu palačinku. A, u tome je što... Pa zon u tome, e pa neću više, ja više da jedem ni jednu palačinku. Pa ne treba. E, neću više da jedem. Dobro si mi rekla to, Draganče moje, pa ti sam... Ti nešto sanjao noćas? Ma jao, pusti me. Celu noć me koleno bolelo, mesto nisam mogao da nađe. To je strašno. Znači, čitavu noć sam se okretao. Ne bi bilo loše da me večeras malo izmasiraš. Oči ću ti izmasiram. Ću ti izmasiram skomovu rakiju. Nego... To je dobro. Nego da ti kažem ja nešto tebe. Jesi ti čuo da se doselile nove komšije? Gde? Eto tamo, ona zadnja vrata na kraj hodnika. Ko? Da, jedna žena i tri onako devojke i jedan dečko. Ma meni se sve to učini da je u pitanju neki jebarluk tu. Ta žena kan da nema čoveka. Pa strašno, ti svud mora da zabijaš nos, pa to nije normalno. Pa pusti ljude, otkud ti znaš da li je kurvaluk ili nije? A pa ću da izvidim do oči, da to idem da izvidim. Ne možete ovo svaki da mi se tu šulja po zgradu. Gdje da ideš iz vidi? Pa ću idem kod nje, a sad ću se spremim i ću idem da je probudim i da se upoznam ko pa ja. O Božja ženo, pa vidiš ti da je 6 sati. Pa šta? Pa gdje će da ideš sad? Bože, Bože, Bože. Ću idem da vidim, e baš ću idem da vidim kakvi su i šta su. Pa gdje će da ideš pa ko? Žena, bar se obuči normalno da ideš. Pa šta meni daj? Zato to je jutro, dadi mantil, ja mi pa. Ne idem gole, ne idem u gaće. Ma ne fali ti ništa. Idi, pa nek ti izbace s vrata. E, pa da vidiš. E, pa šta se ti meni mešaš da ću didem i kad ću didem? Usta ti se sredi. Idi, pa će da vidimo. E, pa ću didem. Sada zvoni u ovo doba. Pa da li ovaj narod normalan? Ko sad mene budi? Ja ne znam. Ja ne znam šta je ovaj narod izmislio ovde, da tako rano ovde mi zvoni na vrata. Ja ne znam šta je ovo. Joj! Ma ko ste vi? Šta vi hoćete od mene ovde? Šta tražite vi? Ko ste vi? Ja sam komšika, dobro jutro, komšika iz grade, došla sam da se upoznamo. Pa kako da se upoznamo u 6 sati, ženo, vidiš da je 6 sati. Pa šta ima veze, Radan narod ustaje. Ali ja da nisam Radan jer ja ne ustajem tako rano. O Bože. Oh. A ovo ti spavača soba. Jeste. A šta je ovde? Kupatilo. Aha,
A ovo je kuvojna. Jeste, ajde, ajde kad se navalila, ajde, ulazi, ulazi. A šta ti ovdje dnevna soba? Jeste, jeste, ženo, dnevna soba. Ajde, sedi tamo, sedi ako si navalila. Nikom šikam. Molim. A šta ti to na oko? Ma nije to ništa, ma to neka duga priča, nije to sada važno. E ti to muž tuko, pa ti sramota da kažem. Ma nije, kakav muž, ma nemam ja muža, šta će to meni? Pa da, nije prijatelj. Ma nije ni prijatelj, to je nešto drugo, ajde kuća se ti ne razumeš u to. Nego hoćeš ti da ti ja skupam jednu kafu? Pa ne bi kafu, ne bi kafu da te mučim, ali za to bi čaj. Čaj. Dobro, evo kuvaču čaj. Nego nismo se mi ni upoznali, kako se ti zoveš? Pa ja sam Jorgovanka. A ja sam Jana. Jao, Jano, dušo, Jano, mori. Da. Podseća me na tu pesmu. E, pa i ja Jorgovanka, podseća me na lep Jorgovanku i miša. Ja. Nego, jel imaš ti decu? Viđam ti tu neke devojke, žene i jednog dečka. Ima, mi smo velika familija, imam dve čerke, imam sina, imam snaju. Ja, i valjda sve bez muževa. Pa dobro, ima vremena, komšinice, šta ti misliš? Da. Pa to vidim da nema muškarci tu da prolaze, samo taj dečko, tu ti svi, da ti zet. Evo tebi čaj da popiješ, da malo se smiriš. A, to mi je sin, komšinice, to mi je sin, da. Nema zeta. Jel ti sva deca iz jednog čoveka ili iz više? Pa dobro, sad ti baš sve hoćeš da znaš. Pa dobro, tu smo, velim, tu smo, pa da znamo ko smo i šta smo. Dobro, sva deca su od jednog čoveka, jes? A ili imaš ti dece? Imam, a imaš... moji su poženjeni povdati, ne žive s nama. Da. A ili imaš ti muža? Ma imam jednoga, bolje da ga nemam. Jednoga, pa sam ja. Ti više. Pa smo tanko. Jel? Da. Pa eto, onda bolje da ga nemam. Pa i da znaš, u pravu si. Jeste, tako ja kažem. A ti stanuješ davno ovde? O, pa tu sam ja, 30 godina sam ja tu. Eto, pa mi smo se skoro doselili. Da. Pa vidim, a lepo ste se sredili. Tu preživeli neki, šta su bili, Indijanci, Boga pitaj, to je bilo zapušteno. Pa su oni posle renovirali taj stan, ali sad je lepo. A, ti si kod njih dolazila u posetu tako? Pa nisam kod njih dolazila, šta, pa da razumem se ja u njen jezik, ali stalno i smrdelo iz kuće. Valjda na one njene začine, sve mi su začine. Da. Od čega si mi ovo skuvala? E, pa to je neki zdrav zeleni čaj koji ja pijem za mršavljenje, znaš? A, piješ zamršavljenje? Da, zamršavljenje, to je dobar čaj. Pa to meni da kažeš, to bi meni trebalo. Da ću ti ono kutiju pokazat ću ti da kupiš. Nije ovako nešto da se zašašavim, Bože mo prosto. Ma nećeš. Pa dobro, eto, lepo nam je ovdje. Lepo nam je. Lepa zgrada, sve je lepo. Lepo, to je sve renovirano, lepo renovirano, sve to, ali bilo, kažem ti kako je bilo, kod ti Indijanaca, Indijici, Indijanci, ne znam ni ja šta. Da. Ali crni ko gar. Da. Aj, šta da ti kažem. Nego, drugi put dođi, brate, malo kasnije, nemoj tako da me budiš tako rano, ja ne ustajem, ja budem kasno, legnem kasno i onda malo duže spavam. Da, opet kumšika, pa nisam znala, ja sam mislila, rekao, ajde se upoznamo, vreme prolazi, a ne znam te, ja vidim to prolazite. Da ti kažem pravo i srame, sad ima svakojaki narod, preko da vidim koji je taj narod tu, koji se to doselio i šta je naš. Pa da kažem ovoj našoj hausmajstorki. To bi popravilo, ona trebala da ide i da gleda koji se dosadili šta, a ne ja. Pa dobro, tebi to dosadno. Radim posao, oni dobijaju pare. A da, tebi to dosadno, pa veliš, ajde da... Joj, opet neko zvono. Pa opet mi neko dolazi. Pa to je hausmajstorka, sigurno. Pa sada nas svi navalili ovdje da dolaze, pa šta je ovo? Ostaju se srem, pre sam došla od nje. O, dobro jutro. Pa, ko ste vi? To je moj čovjek, pusti ga mamu. A, vi ste gospodine, pa ajde ulazite, evo vaša
gospođa već je stigla, probudila nas. Ajde, ulazi. Jeli, šta si se prsio za mnom? Srećo jedna, pa desi. Pa znaš da treba da doručuje. Ja ho rane te, ale... mi je doručak? Pa što li se čekaš malo? Nećeš da pobaciš, valjda, pobogu, brate. Dobro, dobro, smiri se, komšika, šta ga lamiš na čoveka? Vidiš da čovek ogladnao, treba mu doručak. Pa dobro, što ne se čeka da dođi kući? Ko da je trudan? Pa, žena mi skuvala čaj, nisam još ni pobogu. Koliko da čekam? Ja sjedim gore, čekam, tebe nema. Umesto da budeš... Moram sam da dođem da te tražim. Vidiš, umesto da budeš srećna što imaš čoveka, ja nemam nikome da spremam doručak. Ja oboju ovako bi da nemaš. Ja? Da, dušu mi pojede. Stalno gladan, stalno mu nešto fali, e sad večerat moram da ga trljam. Stalno mu nešto fali? Da, on baš ima. Šta to njemu nešto fali? Pa ima dve mane, ima dve, jednu gori i jednu do. Koja to, mislim, gore vidim, ali ja šta mu dole fali, moj nek, šta? A dolu veličina fali, hoću reći i jedna mu noga kraća, pa ga stalno ta noga boli. Pobogu, ženo, pa moraš sve da pričaš, sve mora da pričaš. Ti nikako da zatvoriš ta usta, znači ne mogu da te obuzdam nikako. Pa što da ne kažem, naše komšije, sva tu žena mora da, ona će tu poznaju ovako i onako. Ma da, pa svakako bi ja to primetila s vremenom, ali eto, sad kad si mi rekla... Pa ne mora baš sve da se priča. Jao, dušu mi pojde. Ajde, dem da te naranim rane, te ajde. Raspale da voda. Ajde, pa vidimo se, eto, doći ću ja kod vas, znate. To, izvolite, kumšiku, svako doba. Da, dođite i vi, ali malo kasnije, ne da. Tako rano, više dobro, da mi dolazi. Dobro, važno da smo se... Možeš da dođeš sa jadan li ovaj čovek sa ovom njegovom ženom, au, brate. A jadna sam i ja s njima. I ja sam jadna, svaki dan će ona meni da dođe na vrata ovde, da me budi. Pa nikad neću moći da se otrasim od ove žene. Svuda je isto.